Radnikom. Aktuelne teme, društvena pitanja, biznis i politika. Govorimo o tajnim službama, da li ih i ko nadzire, kolika je njihova moć i uticaj, koje službe bezbednosti u svetu trenutno najbolje rade, koje su u usponu i zbog čega. Božidar Spasić, ekspert za bezbednost. Gospodin Spasić, vi koristite smartphone? Naravno, ja koristim internet i to širom otvoreno, imam svoj sajt i ne, naprosto vi ne možete pobeći. Znate, vi možete, danas je, u stvari, da počnemo od ovoga, u moje vreme i Andrino vreme na našim telefonima, znate, mi smo imali neke specijalne linije i uvek pisalo, pazi, neprijatelj sluša. Tako da smo, to je bila jedna mala trakica, lepila se, to je došlo od vojske i mi smo to zalepili i onda je to kao, evo, vodi računa, nemoj sve preko telefona da razgovaraš. Međutim, prilikom nekog iskopavanja Kneza Miloša ulice, jer moja Savezna služba bezbednosti bila na kraju Kneza Miloša, a na početku je bio Savezni sekretar za inostrane poslove i kopali su neku ulicu i pronašli taj kabel, trebao da se zalepi, da se zakrpi taj kabel između dve te ustanove, pronađen kabel američke ambasade koji je bio tik uz naš kabel, prema tome samo je dovoljno bilo nekom žicom povezivati i džaba vam onda ono, pazi neprijatelj sluša. Kada se govori o tom nadzoru, znate, tajnih službi, tu postoje dve vrlo važne stvari. Prvo, nadzor podrazumeva ko određuje šta će služba da radi, ili drugo, podrazumeva ko kontroliše službu bezbednosti. Sada je u modernom demokratizaciji našeg društva i celog evropskog sistema se raspao naš komunizam i socijalizam, ko kontroliše službe bezbednosti. I kad vi kažete sad imamo društvenu kontrolu službe bezbednosti, vi sad imate utisak kao da to malte ne ulaze tamo u službu državne bezbednosti kao u samouslugu, pa mu kažu mi pratimo ovo, mi pratimo ono i tako dalje. Mi smo tu u svojevremenu u staroj Jugoslaviji imali jednu skupštinsku, savezna skupština imala svoju komisiju za kontrolu rada službe, onda oni dođu kod podsekretara, tako se zvao šef službe bezbednosti, na viski kod šefa službe, dok oni popiju viski, mi napišemo u tri rečenice, pratimo 200 unutrašnjih neprijatelja, pratimo 100 emigranta, sve je pod kontrolom, sve je najbolje, imate li vi svi pištolje, pita ih, ono im kaže, ima li metke, onda im se da po kutija metaka, oni napišu da je izveštaj odličan. Tako se, ne verujem da se nešto izmenilo, znate, u kontroli rada službe, jer svaka služba je izuzetno zatvorena institucija i to bi bilo bruka sada da vi otvoreno govorite o nečemu bilo kome, pa čak i kontroli koja dolazi iz parlamenta, ima ko kontroliše ono što se radi. A kada se radi o ovoj drugom segmentu, ko određuje smernice, to je onda rekao, tu je politika u pitanju, sada se to malo izmenilo u naše vreme. Tu mi smo pri Centralnom komitetu Saveza komunista Jugoslavije ili pri CK u Srbiji i tako dalje imali određene aparate koji su uglavnom određivali smernice ko je taj neko unutrašnji neprijatelj, da li plenice koje narušava ustavni poredak zemlje iznutra. Lako nam je bilo da odredimo ko je onaj ko od spolja narušava ustavni poredak, znate. Tako da znali smo sto teroristi, ustaške, šiptarski, balisti i tako dalje. I onda je to bila jedna od glavnih preokupacija. Služba vam je kao crkva i država. Ja sam skoro bio kod patrijarha. Imao sam neki zahtev, evo zašto vam to objašnjam. I sad smo mi tražili kod patrijarha i njegovog šefa kabineta da učine jednu uslugu nekom čoveku. Trebalo je da pošalju nekog popa da održi neko pelo i taj zato pop neće, pa neće. I onda onaj đakon, znači šef kabineta patrijarha, kaže, gospodine Spasiću, crkva je veoma spora i troma tvorevina, kao država. I morate mnogo da gurate. Ali onda kad je izgurate iz tog što u čemu jeste, onda će ona da ide u modernizaciju. E tako vam je i ovo što ste pitali, da li je čudo što se Amerikanci još uvek drže stare kompjutere i tako dalje. Mi smo tek 90. godine počeli da uvodimo neki sistem kompjutera u naše službe državne bezbednosti, do tada se to kucalo na mašini, pa idete na 6 primjeraka, 3 primjerka ovamo, arhiva, drži, ne daj, i tako dalje. Onda je uveden neki sistem, možda se zvao 9012, i sad je taj sistem prvi put mogao da prisluškuje, ako govorimo o njemu kao o kompjuterskom sistemu, nekih 40.000 ljudi, mi smo padali u nesvest od mogućnosti, zamislite 40.000 ljudi, to je na nivou cele Jugoslavije bi mi slušali, ali onda se dođevala raspala Jugoslavija, ali mi smo bili kupili svakoj državi koja je bila u okviru Jugoslavije po taj jedan sistem i onda su svi svako mogli da prisluškuju. Tako da,
kada se govori o toj primjeni tehnologije u službi, vi imate ove sajmove u Ženevi, mislim da je jedan od najvećih sajmova gdje se kupuje ta tehnika i tako dalje, to vam je kao i za oružje i tako dalje, ide se tamo, ali se vrlo oprezno menja tehnika koja je uhodana. A zašto bi menjali nešto što je dobro? Ja mislim da i Amerikanci drže te sisteme iz 70. godina, upravo zbog činjenice, oni nama veoma dobro... Da, ali to su floppy diskovi o Wikileaksu i o tim podacima i došli smo do toga kako rade američke tajne službe, ali ja sam moram kažem da je i portal Wikileaks objavio dokumenta koji svedoče o tome da li je privremeni lider Brazila, Michel Temer, u prošlosti sarađivao sa obaveštajnom službom i vojskom SAD-a. Kažu da nema osnova za pretpostavku da je dolazak Temera na vlast povezan sa tim podacima, ali prosto Wikileaks tu ukazuje i na neke druge primere umešanosti političara u saradnji sa CIA, znači političara iz nekih drugih država, ne iz Amerike. I to je neka opšta priča, gospodine Spasiću, da mnogi političari sarađuju sa bezbednosnim strukturama u Sjedinjenim Američkim Državama, da se tako urušavaju neki sistemi, pa evo kažem, evo Wikileaks i to negde možda povezuje da je i Dilma Rousseff smenjena s tom nekom američkom, da je krenulo negdje iz Amerike. Koliko možemo da verujemo u te neke priče, a uvek ima toga da sve kreće iz američke kuhinje? Pa, prvo treba reći da sve ove afere koje su izbile, Wikileaks, mailovi, ove Clintonove, onda ovi panamski papiri i tako dalje, to su za mene bili interesantni događaji, s obzirom na činjenicu da kad se radi o otvaranju tih obaveštajnih podataka koje imaju obaveštajni karakter, nikad niste sigurni. Da li je neko stvarno provalio taj sistem, ili je neko namjerno otvorio ta vrata, ili pustio to kroz ključovnicu da prođe iz neke namere. Recimo, kad govorimo o panamskim papirima, vi vidite da je tu krenulo prvo da je sa informacijom da je predsjednik Putin neki bogataš i tako dalje, sve dok se nije pojavio Cameron, engleski premijer. Čim se pojavio ime engleskog premijera i ostalo, jer vi imate negde neku informaciju o panamskim papirima? Nema. Zatvoreno. Znači, službi je promaklo da će tu da se pojavi i neko ko njoj ne odgovara, dakle, toj službi koja je to otvarala. Tako da, ne treba tu biti baš striktan, znate, da ste uleteli vi u neki sistem pa ste ga otvorili, službe će same da otvore te podatke. Evo, sad govorite o brazilskom, budući sadašnjem nekom VD predsjedniku u Brazilu, inače vidite da kuvamo i tamo se ne zna ko pije, ko šta plaća, nažalost ide olimpijada za mjesec dana, ne znam kako će to sve da izađe, ali to će funkcionisati, nema veze, ali vi naprosto imate situaciju da jedan deo političara je u Latinskoj Americi, na Bliskom Istoku, oni su stalno u nekoj vezi sa stranim obavještajnim službama, prevashodno sa američkim obavještajnim sistemom, i mi da koristimo taj termin CIA i tako dalje, znači sa njom, znači stalno imaju neki kontakt. Informacije koje CIA prikuplja, one bi mogu biti one javne, neko sedi tu u Beogradu i čita naše novine, lepo ume da to sroči kao tekst, proda to tamo i on će dobiti $50. Tu govorimo figurativno, ali će neko biti na nekoj sednici nekog komiteta i tako dalje, on će reći šta je dogovoreno tamo specijalno, nije za javnost i tako dalje, on će dati tu istu informaciju ovdje oficiru i taj će dobiti $1000. Znači, tako da informacije koje se kupuju, najveće tržište, zapravo to je pijaca, tako, tržište informacija, ono je danas najtraženije, traže se informacija, džaba tebi, ovo što kaže Andra, 1:3 prisluškivanja, ako ti znaš da onaj ko prisluškuje zna da ti njega prisluškuješ, pa ću ti prodati šta god hoćeš. Mi smo to radili, znate, hoćete da me prisluškujete? Pa kako da ne, evo ja ću vam reći sve da čujete i onda banalno da vam objasnim kako se to radilo. Znači, beogradska policija jedno vreme prisluškivala neke tu kriminalce po Beogradu 90. godina. Ti kriminalci istovremeno su bili za nas jako interesantni, jer su bili u inostranstvu. I onda beogradska policija njih prisluškuje i mi čujemo da oni njih prisluškuje tu u tajnim službama, svako prisluškuje. Tako da vi ne znate ko će tu kome smestiti i tako dalje. I onda mi kažemo da puste oni beogradskoj policiji na telefon da će biti svi u jednom kafiću da se skupe. A mi sednemo preko puta
svi u drugi kafić i gledamo kako policija uleće one kafići zaleće. Svi su tako, oni su nama to radili. Na tome, tu su, samo postoji veliko tržište i ono što je najinteresantnije, to Andra verovatno zna bolje nego ja, veliki su sukobi unutar bezbednosti sistema jedne zemlje. Mi smo u našoj zemlji, ja i sad ne verujem. Imamo različite nivoe. Pa prvo imate nivoe, znate, nivoe onog u Mladenovcu, znate, teško vi možete da kontrolišete da će onda tamo prati nekog i da kaže ovaj državni neprijatelj, dok vi pogledate njega, ovaj prođe, on ovog čovjeka udavi od muke. Ali vi imate i veliki sistem između sebe, najskuplja informacija kojom ćete vi dospeti do predsjednika vlade, predsjednika republike sa pravom informacijom da mu je date. Služba koja uspe to da mu da, ona će imati njegovo povjerenje. I zato se one bore između sebe. Neće da sednu vojne i obaveštene službe. A da li su jedinstveni kada je neki interes u pitanju, a u slučaju borbe protiv terorizma? Tu su naravno. Naravno da kad su u pitanju, rekao sam vam, strategijska pitanja, znači borba protiv terorizma, ovi džihadisti, izbjeglice, bilo šta, neke situacije. Ali kada je u pitanju taj unutrašnji segment, ono što najviše zapravo interesuje i naš narod, otvorite dosije da imamo koji komšija metikario, znači kada je u pitanju taj unutrašnji segment, da li je grupa oficira sela i rekla da će ona, da će, oni nisu zadovoljni kako se vodi politika, ako vi date takvu informaciju premijeru ili predsjedniku vlade ili onom korisniku, on će to jako ceniti i vi ćete dobiti na osnovu te informacije uticaj. Zato je veoma važno, evo to kada se pojave u podaci u novinama ili već u Wikileaksu ili bilo kome, da se recimo neka politička ličnost sastajala sa službom. E sad se postavlja pitanje, znate, to su veoma komplikovane stvari, pa su on to javno sastajao, da li on sve do pijančio pa ovi beležili šta je govorio, da li je to u pitanju balkanski špijun i tako dalje, ali je skupljanje informacija najznačajniji posao za obaveštajne službe, jer one njim zapravo kao krajnjim korisnicima trguju. Služba ima uticaj i služba je značajna sve dok ima informaciju. Ako služba nema informaciju, možete zamisliti naš premijer, primjera radi, ili predsjednik Putin, da dobije informaciju sad od službe iz Vijetnama, a mi da dobijemo informaciju iz službe iz Hrvatske, o nekom bezbednostnom pitanju naše zemlje, pa onda šta će vam naša to. Tako da, veoma je značajno to prikupljanje informacija, a tu postoji ovaj moment o kome ste sad govorili, da vi zloupotrebite, da ste sedeli sa nekim, sad je taj predsjednik Brazila sedeo sa agentom, cije, ko zna, možda su pričali o fudbalu, ali je to notirano kao agent. Mi smo imali neki veliki slučaj, a posljednji slučaj koji se tretira kao slučaj špijunaže, to vam je ovo sa generalom Perišićem, koji je poneo neka dokumenta negde sa tim na Ibarsku magistralu i tako dalje. Taj slučaj nikako da se razreši, a bio bi veoma značajan, to bi skoro moglo se predaje u školima kako to izgleda. Kad neke službe budu odlučile da bude razrešen, možda... to je, kad se otvori ta kvaka, znate, brava mora da se otvora. Kad govorite o tome, je tako, mi, ruski kolega je tačno naveo službe koje bi ja naveo po redu, ali odgovor na vaše pitanje, nije li se majka svih terorističkih akcija, kako ja to zovem, dogodila upravo u Americi, koja je najzaštićenija zemlja na svetu 11. septembra. Od 11. septembra više ništa nije isto, znate, to svako ko se iole bavi terorizmom zna. Znači, probijen je najjači bezbednosni sistem, upravo zašto? Zato što se dogodi da, kad govorite o obaveštenim tim sistemima, mi zaboravljamo da postoje obavešteni i kontraobavešteni sistemi. Ono što je kontraobavešteno, to je znači ono što vi u vašoj zemlji kontrolišete. A oni su se toliko rasprinuli po svetu, je to i Francuzi su isto krivi. Znate, zato se njima dogodio i Bo i onaj pozorište i tako dalje. Vi mnogo gledate u tuđe dvorište, ja to tako zovem. Znači, mnogo gledate u tuđe dvorište, ne gledate šta se kod vas dogodilo. Tako smo i mi, recimo, 72. godine mnogo gledali u tuđa neka dvorišta, pa nam upala grupa Ustaša Bugojno i došla do središta zemlje, 19 ustaških terorista. Znači, veliki sistemi imaju dve komponente. Jedno je ako ste vi obavešteno agresivni. Amerikanci su non stop agresivni. Oni su od, recimo, drugog svjetskog rata u ratu. Oni jedan vjerojatno dan nisu imali da... Znači, ta obaveštena služba 24 sata, 0000, ona je non stop negdje tamo na terenu. Onda njoj uspe
da se lepo napravi neko leglo terorističko i dan danas oni u Americi imaju spavače, mi to zovemo spavače, koji će probuditi neko. Znate, nema ga Bin Laden, to oni su dizali prku oko Bin Ladena, pojavit će se ponovo, uvek se svaki 10 godina se dogodi da se pojave neke nove ličnosti, ali po jačini tih obaveštajnih aparata i obaveštajnih službi, meni se recimo najviše sviđa ruski sistem. Znate, oni, prvo, ta borba protiv terorizma, ona je nemilosrdna. Ja mislim da odluke predsjednika Putina, oni su fantastične. Ja kad sam gledao one, kad upadaju u pozorište i tako dalje, da eliminišu, vi morate da eliminišete te teroriste, da mu nikad ne pade više na pamet nikome. Drugo, Rusija ima izuzetno leglo terorizma u Dagestan, tamo u Kazahstanu, tako? Možete zamisliti koji su to napori jedne federalne službe bezbednosti da kontroliše jednu zajednicu koja ipak ne pripada kompletno tom nekom svetu koji kontroliše i tako dalje. Na tome ja mislim da je trenutno jedna od najjačih službi kada je u pitanju ta borba protiv terorizma Rusija. Ona je sada za vreme ovih borbi protiv ISIL-a u Siriji preuzela i počela da vodi više ne borbu protiv terorizma, ona je sad vodila rat protiv terorizma. Borba protiv terorizma jeste da ja jurim 4-5 terorista ili terorističku grupu i ja ću njih da likvidiram na kraju ili već šta ću da je. Ali kad imate rat, onda vi idete sa avionima, sa tenkovima, sa oružjem, uključujete u armiju i tako dalje. Amerikanci tu greše, znate. Oni što se više bore protiv terorizma, on se sve više širi. Evo ga, došao je do Lamanša. Znači, ne možete voditi rat protiv terorizma. Ja sam pristalica te teze. Rat protiv terorizma mora da se vodi na sasvim drugačiji način, ali borba protiv terorizma, ona podrazumeva selekciju. Oni ne prave selekciju, oni to, mi se oborili, srušili smo jedan grad, spržili zemlju i gotovi su, nema terorista. Alo, već onaj klinac od 5 godina te merka kad će da te ubije. Ali znači, posle ruskog sistema, ne treba isto tako zaboraviti da kažem, da bi javno znala i vaši slušalci, mi imamo jako dobre odnose sa kineskom službom bezbednosti. To su fantastični odnosi, oni traju već 30-40 godina. Kinezi su dolazili kod nas, mi smo išli kod njih, mi smo odlazili u njihove laboratorije, službe bezbednosti. Ali od njihove službe bezbednosti se ne priča, zato što su to znam kako se zove. Zato što su te službe, one koje sam rekao kod Patrijarha, one su se učaurile, ne možeš ti njih isterati. Kako ćeš ti sad isterati ovo? Prema tome, kad su mi otišli jednom u Peking i gledali njihove, vodili nas po te njihovim kanalima, kako vi kažete, službi, oni su 90. godina mogli. Znate šta znači kad vam kažem sad ovaj pa, da je kineska služba mogla da napravi belgijski pasoš. Znate šta to znači za jednu službu koja može da vam napravi pasoš jedne visoko razvijene zemlje? Šta ćemo onda da kažemo za Albaniju i tako da. Prema tome, kineska služba, ruska služba, to su službe koje su izuzetno jake, od njih prezaju Amerikanci. Znate, nisu oni, oni čak ne mogu ni da probiju. Znate, a inače, vašim slušalcima jasno, najveći rat koji se ikad vodi od postojanja obaveštajnog rata, to je između Rusije i Velike Britanije. Tako, između Engleza i Rusa, to traje i traje, oni će se do posljednjeg čovjeka špionirati jedne i druge i to je veoma, veoma, filmova milion je snimljeno na tu temu i mostova i tako dalje, ali ovo što se isto znači, to je da kad imate raširenu bazu ljudsku, to je Jevrejima, Jevreji, oni su sačuvali svoju zemlju samo zahvaljujući Mosadu. Znate, samo zahvaljujući tome što je obavezna služba i obavezna zajednica znala ne samo da vodi borbu, nego ona raširila, posela to seme jednog patriotizma, jednog osjećaja da ti moraš da znaš to i to. Mi smo imali, recimo sad govorim konkretno, mi smo imali naše građane rada u inostranstvu koji su bili veoma lojalni. Ali jedan deo se odmetnuo i otišao u teroriste. Ali ste, zahvaljujući lojalnim građanima u Nemačkoj, Francuskoj, Austriji, ne znam, u Americi, u Australiji, vi ste zahvaljujući tim lojalnim građanima, patriotima, zapravo znali šta se sprema i kakve terorističke akcije. To je poenta obaveštajnog rada, da vi iskoristite sve resurse koje imate i koje možete da imate. Vi kad ste pitali ovo za Kinesu, samo još da ubacim, mislim da je interesantna anegdota, znate, Kinezi su negde 90. godina došli u Institut bezbednosti, tamo je Andar radio, ali ja se sećam, bio sam pristan, došli su Institut bezbednosti, bila je ponuda neka, znate, šta mi možemo njima da prodamo, njihovoj službi bezbednosti. I između ostalog, izmislio je i ovo Popović, pokojni general, da mi možemo neke pendreke da im prodamo, koji kad uperite, kad
demonstrantima u Kini, ona je demonstracija odmah u koči. Laže, ali nema veze, ajde da uvalimo Kinezima bilo šta. I sad primili se Kinezi, povele, baš nas briga da ćemo mi njima. I sad pitaju Jovo Popović, koliko bi vi tih pendreka naručili? Ovaj kaže 45 miliona pendreka, a mi nam još proizvodimo jednu komada. Prema tome, kad govorite o kineskoj obaveštenoj zajednici, ako ona imala u ono doba 45 miliona policajaca na ulici, onda možete zamisliti kolika je obaveštena njena zajednica, zato je nju jako teško probiti. Jer vi možete segmentarno da je probijete ovo, ali dok vi dođete do nekog centralnog komiteta, tu se vama raspadnu svi podaci. Mogli bi bar pertle za njihove vojnike da proizvodimo. Gospodine Pasiću, Branko, da li je vreme za otvaranje dosija? Molim vas samo. Apsolutno nije vreme za otvaranje dosija, jer vi time dovodite državu opasnost. Znate, vi ako otvorite dosija, vi ćete otvoriti dosija ove države. Da li ona prisluškivala američku ambasadu? Da li ona prisluškivala nemačku ambasadu? Ko su ljudi iz ambasada koji su radili za nas? Vi dovodite u pitanje veoma veliki broj ljudi, ne samo ljudi, nego i jedan sistem da vam se uruši. Lako je to tamo u istočnoj Nemačkoj gde se Stasi urušio kao država, ali ovde naprosto treba poručiti onima koji znaju da će naći svog komšiju dosijeu, neće ga naći. I imalo je mnogo vremena da se interveniše u dosijeima, da se izbriše, da se prebriše, da se sakloni, da se pali, tako da otvaranje dosija postavlja jedno čisto, mislim, političku manipulaciju određene grupe ljudi u ovoj zemlji. Nije se ova zemlja raspala kao istočno Nemačka, pa da mi sada po ulici skupljamo dosija. Ovo je zemlja čvrsta, stabilna i jaka i ona, i naprosto dosija su bila otvorena. Ja lično, odmah da vam kažem poslednju rečenicu, ja sam od 1993. godine do 2001. godine bio u obradi, do 2000. godine u obradi bio službe državne bezbednosti i ja sam, ovo što kaže Andra, ja sam otišao kad je moglo u službu i pročitao sam svoj dosija, ja sam bio državni neprijatelj.